kad je krenulo, znači glavni, da kažem, glavni momenat, da kažem prelomni momenat, kad smo u stvari shvatili da je to otišlo predaleko, je kad je Gagi, mi smo se kao, ajde da otvorimo plesnu školu, kao našu, da ne radimo više za vračar, za ovoga, za onoga, nego kao da otvorimo mi našu kao plesnu školu. I Gagi kao, ajde, i sad kao, sećam se, mi sad bili dali čak neku reklamu smo dali, i to je bilo u Hali Pinki u Zemunu. Wow, I da. mi izlazimo, idemo, ja došao kod njega kući, i sad kao se zeli na 15. na bus, i sad kao idemo, i sad pričamo ja i on, i sad mi kao, brate, kao, dobro, kao i po ovim osnovnim školama i po Vračaru, imali smo po desetak, naš klinaca dođe, znaš, 15, 20, pa da imamo, znaš, nek imamo tri grupe od po 10, super, nek bude 50 ljudi, Joj, kao, bila neka strava. sumanuta cifra, čini mi se. Znači, matori, mi dolazimo i sad, ne Da, znam pa ti šta si je pričao kad sam telefonom. petnaestica, i mi idemo peške, znači, prolazimo kroz park, pre Pinkija, znači, znamo kako zove Da. park, i mi dolazimo, i sad ovako, znači, kako idemo kroz park i vidimo Rulja. ogromna, znači, rulja. E sad, tamo se igrao basket, znači, Pink, Hala Pink, Da, igrao se basket. oni tereni, I mislim, sad, da. ja Tamo i je Gagi, gimnazija, ona, da, i sad pored, ja i Gagi idemo ovako u školu i Gagi kao, brate, neka utakmica je, znaš. I ovaj Gagi rekao, brate, basket neki 100%, rekao, mogli smo da vidimo, aj kad završimo, ne znam da ćemo stići, kao, znaš, da upišemo ljude, pa kao idemo na bas da gledamo basket, znači, a mi živote. odande s Pinkija, znači, prođemo, znali smo ona upravnika i tamo i sve, i kao mi prođemo i pustimo i gledamo basket, znači. I mi kao dolazimo i vidimo, oni ne čekaju tamo, nego čekaju vamo na Na ulaz gde ulazu, mi da, ulazimo. da, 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 da. I ja stojim ovako i sad mi došli, i sad kako prilazimo, odjedan put i on i ja, znači, kad počinjemo da kapiramo da je ispred 1.000 ljudi, razumeš, znači, bukvalno, ja ću ti reći, mi smo tada, taj dan, upisali 600, čini mi se, 690 ljudi smo upisali taj dan. Skoro sedam A glava ljudi, jebate, skoro joj. 700 ljudi je došlo, tada smo ih upisali i oni su platili. A ostalo je, i otišli su, jer nisu hteli da čekaju, još jedno 200-300 ljudi. Znači, bukvalno 1.000 ljudi je bilo, koji čekaju da Če, uđu u koja je to gradski godina, sport. čoveče? Ja sad ne mogu setim, to je... Čekaj, to pričamo posle ovih takmičenja što je bilo, ne znam, finalske Tako je, peči, da, to je... 91., 2., To je bilo 3., pre nego što 4. smo, da kažem, nešto... To je bilo pre Gagijeve prve ploče, pre Samo u snu, znači, Aha, znači, to je 3., bilo 4. tako. Treća, četvrta, i mi dolazimo, reko, pogledamo se ovako, idemo, pogledamo se, prosto ne možemo da verujemo Brate, ja da mislim da su to niko došli. nikad Mi više nismo nije mogli, ponovio, sad brate. ne znam da si bio u Pinkiju, imaju Jesam, stepen, jesam. mi Da, da, nismo da. mogli da prođemo, znači, stepenicama, da uđemo u salu, razumeš? Da, gore ona sala, Došli da. ovi iz obezbeđenja, vi niste normalni, ovo ovako, mi nisu, joj, gali sad. I tad smo, tek smo tad skapirali, u stvari, Do jaja. da je to sad već otišlo na jedan nivo, da, ono, Kaži mi, gde ste davali te reklame o kojima pričaš, ono, kako ste se na to... radiju smo davali reklame, imali smo neke prijatelje, Košava je tad bio radio E, Košava, da. Top FM, nije bilo puno radio stanica, ali bilo, da kažem, možda 5-6 nekih radio stanica, i odamo tamo podelimo. Mislim, uradili smo tamo reklame i to je tako, da kažem, krenulo. I onda je, znači, krenulo, mi smo bukvalno tad shvatili da to što igramo i to što, da je to sad već u Beogradu više nije underground, nego počelo je da se podiže Da, na da, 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 da. jedan drugi način.